Nalazimo se u školi za osnovno muzičko obrazovanje u Pljevljima. Na radost sve djece ove godine novi smjer flaute. Razgovaramo sa profesoricom koja će učiti našu djecu da sviraju flautu. Evo, za početak, koliko je učenika upisano i jesu li počeli ti prvi časovi? Pa prvo dobar dan svima. Jesu, počeli su prvi časovi. Za početak, s obzirom da je to novi instrument, odaziv je bio dovoljan, normu smo uspeli da oformimo. Tako da je to, nadam se da će već od sledeće godine biti sve više i više djece i da će to sve biti onda u većem broju. Tako da tek je to svakako početak i radim bukvalno s malom dečicom, još uvek oni su mali, drugi su razred, sve su to neki teži počeci, jer inače ja sam radila i prije u Novom Pazaru muzičkoj, mi smo kretali od petog razreda na flauti. Ovo je sad neki po nekom tom novom planu i programu da kreću od drugog razreda i baš smo morali taj plan da proširimo i da skupimo i svašta nešto i duvanje i teško je, to je duvački instrument za tako malu dečicu, ali uklapamo se, naći ćemo načina da završavamo, da rešavamo, uglavnom eto. Nadam se da će to da zaživi i da će biti bar još više dece, bar na flautu, eto, pošto ostalih instrumenta svakako imamo. Rekli ste da ste predavali i u drugoj muzičkoj školi u Pazaru. Hoćete da podijelite neke utiske i detalje i otuda? Pa jesam, tamo sam radila u muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Novom Pazaru, radila sam 10 godina i onda sam ovde došla, udala se pukom slučajnošću, eto tu sam, sad živim tu, počela sam sad ovde da radim. Uglavnom dobro je, mislim to je to, u principu škola kao škola, sve su škole iste, znači eto samo ta je sad razlika u tom dobi te dečice koja se upisuju sad ovde i kako je tamo bilo, ali ipak je to i 10 godina veliko je, gde sam pauzu ja napravila, tako da, ali dobro. To je to u principu, nadamo se da će sve biti okej, okay, da će zaživeti, da će biti još novih instrumenata, eto i violina, recimo i klarinet, imamo mi tu još puno, puno instrumenata koji trenutno ih nemamo, ali eto, nadamo se da će i biti u našoj školi ovde. Hoćete da nam kažete koji su to prvi koraci kad dijete tek krene na ovaj smjer koje će učiti i kako će se upoznati sa samim instrumentom? Pa, prvi koraci su najbitnije nama disanje što se tiče flaute. Mi u principu sad radimo trenutno samo vežbe disanja. Mi smo, mislim, tek je krenulo to upoznavanje i nastavnika i đaka i sve, ali u principu prvo je najbitnije disanje, onda idemo na ogledalu, imamo vežbice, mislim to je sve, evo mi se trudimo, ja se bar trudim da to sve bude nekako deci tog uzrasta i zanimljivo i da mi to kroz igru u stvari radimo, jer drugačije i ne možemo, mislim, tako da eto, to je to, trudimo se, zadovoljni su, najbitnije mi je da su deca zadovoljna i da vole i da žele da dolaze i vidim da svi su baš, evo, jedva čekaju i došli bi kad nemamo čas, videli su me juče ovde, nasice, možemo li kod vas, reko, ne, dojce kad bude vreme časa, tako, zadovoljna sam u principu, zadovoljna sam, zadovoljni su i oni što je najbitnije, ja se trudim da bude obostrano, znači, tako da, eto, to je to. Evo još da nam kažete vaše dugo iskustvo koje imate svirajući ovaj instrument i predavajući zapravo na flauti. Kad mogu da budu vidljivi ti prvi naučeni koraci kod djeteta? Je li po završetku škole ili to može Ne. ranije? Ne, u principu, pa realno sad, u ovom uzrastu, kad oni budu neki treći razred osnovne škole ovde, moći će već da se vide ti prvi koraci, da mi krenemo možda s takmičenjima, sa opet sve to zavisi individualno od učenika do učenika, ali u principu pre trećeg razreda ne možemo ništa, mada sviraće oni već na kraju ove godine moraju da znaju i da drže instrument i da dobiju ton na tom instrumentu, ali u principu treći razred je taj gde će oni moći da izađu i da imaju interni čas i možda da se predstave na koncertu nekom, neki taj minimalni program za njih, ali moći će. Muzika mora da se voli da bi se mogla svirati, tako da, bar što se tiče mojih učenika i učenika ovde muzičke škole, nadam se da to i vidim da to nije
ovaj problem, da svi vole i naravno kad se nešto voli to će se i završiti i borit ćemo se zajedno skupa, tako da nije problem. Kažem vam, eto, oni svi s radošću dolaze na, eto, i na sljedeći čas i na svaki dosad što smo imali čas, eto, koliko smo mogli da imamo nekolicinu časova, ali dobro je, sve će to biti okej, nadam se. Evo, za kraj razgovora još da vam kažete u toku nedelje koliko učenici imaju časova. Pa oni na flaut imaju dva puta nedeljno čas koji traje sat po pola sata, kad budu stari razredi po 45 minuta. Imaju dva časa solfeđa koji je uporedo sa instrumentom neophodan. Znači, tako da u principu 4 puta sedmično oni dolaze u muzičku školu. Evo, na kraju mi preostaje da vam se zahvalim na razgovoru. Hvala i vama.